Dobar dan, svi novinarima, hvala na ovoj posvećenosti konferenciji za štampu. Ja bih se osvrnuo prvo na prvi tim gde bi voleo da pozovem publiku, da u što većem broju, nikada nam nije bila potrebnija nego sada, da bi mogli da dobijemo utakmicu u nedelju i zahvalio bih se pirotskoj publici na razumevanju i pored relativno loših rezultata, oni veruju, ali mi svi verujemo u ovaj klub, ovaj tim koji smo napravili, sami ste rekli na početku da je tim relativno dobar, korektan, radili smo ga studiozno po svim mestima i još jedan put mislim da ćemo u nedelju, što je neko od vas novinara rekao, praktično početi prvenstvo i ući u neku seriju pobjeda, gde ćemo dobiti mi nešto i na strani, to sam siguran, stvarno imamo kvalitetnu ekipu koja će dobiti nekoga na strani. Sada bih se osvrnuo na omladince. Mi smo potpuno nova ekipa, vi to znate, sastavljena je od 6 internacionalaca. Tu imamo još 2 internacionalca koji su iz naših redova, braću Ćirić, tako da je to jedna nova ekipa koja hoće da igra, koja hoće da ide na svaku utakmicu na pobedu. Internacional je sastavljen od momaka koji su, da kažem, iz Zvezde, Partizana, Rada, ostali, napravili su jednu kompaktnu ekipu, videli ste to i na u prošlom delu prvenstva kada su oni odlično odigrali utakmicu, ali za nas to neće mnogo značiti s obzirom da mi imamo manjak bodova i da hoćemo da u svaku utakmicu uđemo, da pružimo što bolju partiju, da se nadigravamo i da pokažu ovi momci koji su došli sa strane da vrede, zašto su došli, da napreduju, da idemo u tom pravcu, da možemo iz ove ekipe da napravimo bar još jednog do dvojicu igrača. Mi smo dali u prošle godini 4 igrača za prvi tim, hoćemo da to bude još jedan, dva, ćemo o tom potom. Imamo još jedan mali problem, gde će Mijalković ostati sa prvom ekipom, gde je naravno prioritet prva ekipa, za nas on mnogo znači, kao kapiten, kao jedan od najkvalitetnijih igrača, ali nas je prioritet, prvo je prvi tim, a onda idu naravno omladinci i sve tako naniže. Uzdamo se u ove momke što su došli iz Kine, to su stvarno kvalitetni momci, stvarno dobri igrači, kojima je potrebno neko igravanje, razumevanje, tu je barijera jezička, ali se trudimo da ova pauza je i dobro došla na kraju krajeva, da to malo bolje legne, da se malo bolje uigramo i nadam se da će to u Beogradu biti kako treba. Vi znate, kod mlađih igrača, kod omladinaca je to relativna stvar. Mi smo u Kragovicu dobili, gde možda se nismo nadali, ovde smo izgubili od jedne vrlo dobre ekipe Rada, svi ste bili, ali smo se trudili, pružimo maksimum, pa da ćemo dobiti ili ćemo izgubiti, znači bitno je da mi pružimo maksimum na terenu. Sve ostalo je nevažno da kažemo.